Hajde zajedno da napravimo ručak za samo 5 minuta. Ja ne znam šta više volim, da li volim da jedem ili da kuham, ali ne volim da stojim u kuhinji satima. Zato sam ja osmislila sedmični menju koji mi pomaže da pripremim ukusne i zdrave obroke za samo 5 minuta. Pa hajde da napravimo najukusniju krompir salatu sa sardinom. Skuhajte prvo krompir, a onda u jednu tavu istopite malo maslaca ili maslinovog ulja. Dodajte bijeli luk i malo peršuna. Sve to lijepo prepecite, ali nemojte dugo jer bijeli luk i maslac može da prigori. Onda dodajte začine po želji. Ja sam stavila bosiljak, origano i ruzmarin, a može se staviti i malo crvene paprike. So, biber po želji, servirajte sa sardinom, tunom, ako imate vremena ispecite sebi ribu. Ćao!